Da, da. Ja, znate vi kakav sam ja bio kad sam završio podoficijsku školu. Mršav, bratana, tana kao... Uf, a glas. Glas mi još služi. I ne samo glas. Al glas posebno. Dan danas u kasarni kad ja postavim četu, pa kad komandujem mirno, da nema tu. Mrtvi ustaju iz groba i pozdravljam. Stvarno. Ja kad sam završio školu, moja pokojna majka me zamoli kao njoj da komandujem mirno. Kao da vidi šta sam naučio u školi. I što stavim ja nju na sred dvorišta, ona u sredini, a ja prvo oko nje, tri kruga strojevi. Sup, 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 sup. Ukopam se ispred nje, pogledam je u oči i komandujem. Majko, mirno! Jadnica pala u nesvest. Skupio se ceo komšiluk. Misli su mrtvi.